Snimci koje smo videli sa protesta u Nišu su jezivi i govore stvarno jednom bespomoćnom, poluizbezumljenom narodu koji ne zna šta da radi i šta da traži. Vi dolazite iz Niša. Šta je to? Pa, hvala vam na to pitanje. Šta to može da se uradi? Pa, to je neverovatna stvar, da sin jednog od načelnika smene u operativnom centru MUP-a u 29. novembru, kome je otac kupio besan auto, otišao je nekoga da obiđe, pošto mu je i otac, verovatno, rodom iz Niša, zgazi čoveka i dete od 12 godina i to dete koje je zgaženo pripada jednom Albancu koji drži pekaru, koji je časnom čoveku, koji je svim iskušenjima odolevao u Nišu, svim izazovima. Dete je nastradalo 12 godina i čovek koji troje dece ima. I skandalozno je da odmah sutradan aktualni ministar unutrašnjih poslova i direktor policije dolaze u policijsku upravu Niš i kažu da je to bilo planski, već unapred planirano da dolaze. Nije to prvi slučaj u Nišu. Jer vi znate da ovo što ste vi sad izgovorili nije rekao nigde niko u javnosti. Mi sad prvi put čujemo. Pa eto.